Svedoci smo raznih aktivnosti koje apeluju na buđenje svesti ljudi o potrebi očuvanja prirode. Mnoge od njih su usmerene na najmlađe, a Društvo za zaštitu životne sredine Harmoni poslednjih meseci aktivno radi na edukativnim druženjima gde se deca uče između ostalog kako da ulje iz domaćinstva je iskorišćeno za pripremu hrane upotrebe na koristan način. Kao prvo, to ulje ako ga skupljamo i odlažemo i kasnije preradimo u biodizel, automatski ćemo manje koristiti normalni dizel ili ti eurodizel. U Evropskoj uniji je doneta odluka, tačnije zakon, gde mora 5 do 10% da se stavlja tog biodizela, da. Tako da jednog dana će i taj zakon da važi i kod nas i mi se pripremamo za taj period kada ćemo ubacivati u naše pumpe 5 do 10% biodizela. Da li se to ulje prerađuje u našoj zemlji? Znači, to kod nas sve je moguće da se napravi? Moguće, ali trenutno se ne radi. Radimo to u Sloveniji i to završava u Evropskoj uniji. Jednog dana kada to sredimo, ja se nadam da ćemo i ovde raditi. Mi možemo to da uradimo u našoj zemlji. Uzimamo iz velikih sistema uljara, znači kada ostane taj talog koji ne može da ide u ljudsku upotrebu i kompletno to ulje skupljamo i od toga pravimo biodizel. I zadnjih dana smo radili akciju, konkretno na salašu Graničar, gde smo okupili puno dece iz naše opštine, tačnije Novog Sada i okoline, i pričali smo o tome da to ulje iz domaćinstava, nažalost, završava konkretno u stanovima, u zgradama, završava u WC šolji. Odlazi u Dunav i opet zagađujemo Dunav i na kraju krajeva i tu ribu. Mi smo predložili, znači, ta deca da u flaše flaše prazne od Coca-Cola, od 2 litre flaše, da sipaju to ulje i da se to donosi u škole, a škole ćemo organizovati tako što ćemo doneti IBC ili ti veliki kontejner plastični, to je od 1000 litara, tu ćemo sipati ulje i kada se to napuni mi to nosimo dalje, a decu nagradimo tako što ćemo davati neke ekskurzijice, neke poklone za škole, pošto to su fizička lica i teško nam je oko regulisanja samog plaćanja, ali jednog dana će to biti regulisano na nas. Mislim da konkretno stare generacije, nažalost, nisu imale tu mogućnost da se edukuju i naši roditelji nisu imali svest o tome da ne treba zagađivati majku prirodu i da je teško sada starije ljude nagovoriti i ubediti da to rade. Deca upijaju i sad smo imali tu priliku prošle nedelje da vidimo koliko su to prihvatile i koliko već smo imali odgovor od roditelja gde su oni to počeli da radi, da skupljaju po svojim domaćinstvima. I mislim da su oni ti koji će, na kraju kraja na njima ostaje ova planeta i